Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je sreda, 9. oktobar, a u prvom delu emisije predstavit ćemo platformu promeni.rs. Verujem da ste do sada i čuli o čemu je reč i verovatno i videli reklamu, ali evo upravo ćemo se pozabaviti šta sve to možemo promeniti u svojoj okolini i koliko ima inicijativa širom Srbije da se nešto promeni u svojoj lokalnoj zajednici. Sa mnom u studiju su Marija Marinković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Zatim i Danijel Dašić. Iz Niša, moramo to da kažemo, da imamo gosta iz Niša, a iz Inđije nam stiže Strahinja Jovanović. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. Hajde prvo samo da se predstavimo i da naši gledalci znaju o kakvim udruženjima, platformama, akcijama se radi, ko vas je osnovao i na čemu sve radite. Evo ovako, ono najnovije, ono što ste i vi pomenuli, jeste platforma, odnosno web sajt promeni.rs, koji je aktivan od septembra, dakle već oko mesec dana. I on je namenjen svima onima koji žele neku promenu u lokalnoj zajednici, ali koje ima za cilj neki javni interes. Dakle, mogu da popune ljudi veoma jednostavan formular koji se nalazi na sajtu, gde će da jednostavnim rečnikom predstave svoju akciju, da kažu koja je grupa koja podržava. Dakle, bitno je da ta inicijativa koju oni imaju, da ne bude individualna. Dakle, da se neka grupa ljudi okupila oko da li je to neki problem koji treba rešiti u lokalnoj zajednici, da li je to neka inovacija koju treba uvesti, da li u svoj komšiluk, u svoju školu, gde god. Prosto je bitno da dolazi od grupe ljudi. Naši timovi, dakle, platforma je inače deo projekta, odnosno nastale u okviru projekta Tvoje mesto u Srbiji, koju sprovode Nacionalna koalicija za decentralizaciju iz koje kolega Danijel i ja dolazimo, sprovode organizacije zajedno sa nama CRTA, ORKA, Fondacija Jelena Šantić i Medije i Reform centar iz Niša. I reč je o organizacijama koje u svojim redovima imaju zaista prekaljene dugogodišnje aktiviste. I to su ljudi koji rade sa inicijatorima, odnosno sa ljudima koji podnose te inicijative, koji ne znaju kako se možda obratiti opštini za rešenje nekog problema, kako se obratiti povereniku za informaciju od javnog značaja. Da, pričat ćemo u toku emisije o svim detaljima i o tome šta konkretno radite, ali prosto moram da vas pitam samo još jednom da nam pojasnite. Dakle, vaša platforma promeni.rs je okupila sve aktiviste iz Srbije. Da, dobro, da, ona je namenjena aktivistima, mada građani često nisu svesni da su sami aktivisti kada pokreću neku promenu u svojoj sredini, kao eto, dobro, to je neki problem koji treba rešiti. Dakle, aktivisti su se negde udružili, je li tako, mimo bilo kojih drugih organizacija u smislu političkih stranaka. Da, to jeste jedan od preduslova da se inicijativa ne vezuje niti za jednu političku opciju, već da je baš onako jedna čista građanska inicijativa koja ima za cilj nekakav javni interes. I funkcionišete u okviru? U okviru projekta Tvoje mesto u Srbiji. Dobro. I kao što sam malo pre sam pomenula, koje su organizacije uključene u projekat i njihovi aktivisti, dakle svaka organizacija ima svoj mobilni tim koji okuplja dugogodišnje aktiviste koji kasnije pomažu građanima kako da svoju inicijativu sprovedu u delo. I upravo je i sama platforma promeni.rs inicijative za kojima mi tragamo i koje nam građani, od kad je platforma aktivna, prijavljuju. Cilj je da to budu građanske inicijative, ne inicijative koje dolaze iz, ne znam, od nevladinih organizacija, zato što smo pošli od toga da nevladine organizacije znaju te procedure. To su ljudi koji su upoznati za time. Mi se obraćamo ovime građanima koji rade neke svoje svakodnevne poslove, koji nisu u klasičnom smislu u aktivizmu, kako da budu u aktivnosti i kako da što lakše i što brže prevaziđu te neke izazove kada kreću u realizaciju svojih akcija i ideje. Kada pomenemo Nacionalnu koaliciju za decentralizaciju, možete li, Danijele, da nas bliže upoznate, da nam kažete koliko dugo postoji Nacionalna koalicija za decentralizaciju i šta ona podrazumeva, šta vi zapravo radite? Mi postojimo već formalno, neformalno, više od 10 godina i u principu to je koalicija koja okuplja 13 organizacije iz 10 gradova
i jednostavno nemamo Beograd kao članicu, zato što smo prava koalicija za decentralizaciju i jednostavno naš zadatak je upravo da ne dozvolimo da se ugasi ta iskra aktivizma van Beograda. Znamo da je sve fokusirano na Beograd, pa čak i taj donatorski pogled na raznorazne projekte i ova ideja bukvalno se zasniva na tome da, pošto smo primetili da ljudi sve više okreću glavu od, znači, svoje četiri zida, svoj posao i ništa ih drugo ne interesuje. Znači, ideja je, hajde ljudi, pogledajte malo kako vam je dvorište, kakve su vam ulice, kakvi su vam trotoari. Političari kao političari neće da reše vaš problem ukoliko sami ne dignete glas. I tu sad nastaje taj problem, baš o kome je Marija pričala, ljudi krenu i onda udaru prvi zid birokratije i kaže, ma nije ovo, ma što bi se ja majao s tim, da uključim televizor, sedim kući i ne interesuje me ništa drugo. Lakše. Obično lakše. E sad, ideja ovog sajta je baš u samom tom delu piše nećemo projekt. Znači, obično ljudi kaže, aha, ako nešto moram da napišem projekat, e sad projekat je neka ogromna, teška, komplikovana reč i sad projekat. Ne, baš piše, ovo nije projekat. Dajte jednu rečenicu šta hoćete da promenite. Drugu rečenicu, ko je s vama? Da li je komšija? Da li je škola? Da li je obdanište? Da li je, ne znam, drugi iz osnovne, vaše osnovne škole? Znači, jednostavno, date neke generalne podatke i naši ljudi vrlo brzo kontaktiraju koliko je smislena akcija. Mi, naravno, imamo raznorazne predloge za akcije. Neki nisu čak ni za televiziju, ali generalno ima veliki broj vrlo lepih predloga gde ljudi jednostavno bi hteli nešto, ali ne znam, recimo, da im kako da organizuju uličnu akciju, da jednostavno obaveste komšiluk o tome kako da... Mi smo izbacili jednostavnih 10 koraka. Ako hoćeš dobru uličnu akciju, radi ovako, 1, 2, 3 i sve redom. Recimo, pošto je veoma aktualno u zadnje vreme ova sečova mržnja prema drveću, znači ogoljavanje Srbije, napravili smo jedan manual gde koji se zove onako simpatično šta raditi kada se ujutru umjesto crkuta ptica probudi zvuk motorne testere u dvorištu. I šta raditi? Njutnov zakon. Naš daš smo da je Njutnov zakon ključ za sve, koji kaže sila jednaka masa put ubrzanje. Znači, pozvonite komšijama, napravite masu, ali brzo im pozvonite da biste imali ubrzanje i napravit ćete dovoljnu silu da sprečite nekog gramzivog i najverovatnije korumpiranog čoveka vezanog sa politikom da vam u sred vaše zelene površine podigne zgradu koju to nije mesto. Tako da generalno trudimo se da na jedan način koji je razumljiv običnim ljudima propagiramo te... Pričat ćemo i o tome, samo želim da vas pitam kako bi bliže upoznali vašu organizaciju. Verujem da je često pitanje koje vam postavljaju, a to je ko ste vi i ko vas finansira? Samo provereno. Mi ne dozvoljavamo da nas finansiraju ljudi koji nisu provereni. Znači, mi gledamo ko finansira vladu Srbije, ko finansira predsednika i mi samo te štikliramo. Znači, jednostavno, znamo USA da američka vlada finansira vladu s velikim parama i za reformu pravosuđa i za reformu, ne znam, ovoga i onoga, bilo čega. Mi proverimo, vidimo predsednik zadovoljan, mi štikliramo i kažemo možete i nas da finansirate. Šalim se, naravno, ali otprilike svi najveći donatori koji su aktivni u Republici Srbiji, mi njima šaljamo raznorazne naše ideje. Suštinu tome da mi imamo našu ideju šta bi trebali da radimo i mi se njima obraćamo i kažemo imate li vi para za to. A ne radimo ono što oni kažu, evo vam novac da uradite to i to. To je ključna razlika između nas i vlade Republike Srbije, ukratko rečeno. Tako da mi u suštini tražimo novac za ono što je ključna potreba građana na lokalu. Dobro, faktički tražite sponzora ili pokrovitelje vaših projekata, odnosno akcija. Da, vrlo često se dešava da za neke akcije, ljudi nisu svesni da za neke akcije im nisu ni potrebne pare. Znači, nekad veliki broj inicijativa, ljudi koji su se najavili, nisu ni tražili da uđu u naš projektni sistem i da, ne znam, dobiju neki novac. Jednostavno, sama komunikacija, naši pravnici koji su ih posavetovali što da rade, iskusni ljudi koji su im rekli, ej, uradite ovako, nemojte ovako, oni su rekli, ovo nam je završilo posao, ne treba ništa više. Znači, nekad je korak do rešenja toliko blizu, ali jednostavno, mi smo toliko dugo živjeli u jednom svetu koji je bio začauren i bez dodira sa realnošću,
da ni ljudi uglavnom ne znaju kako da rade. Ali kako, da li vaša organizacija upravo negdje treba da probudi te začaurene, kako kažete, ljude koji treba se probude i da pogledaju kakve su im ulice, kakvi su im trotoari, kakvi su im parkovi, da li uopšte imaju dovoljno parkova i da li im neko seče stabla ispred zgrade? To je broj jedan. Znači, mi baš takve stvari najviše volimo da vidimo od projektnog grada, zato i smo i imamo i tu saradnju sa ljudima koji nam nisu geografski, da ja kažem, blizu, ali su vrlo bliski po načinu razmišljanja. Svaki put kad imamo neku tu, veliki broj naših akcija koje smo imali i uličnih i u drugim projektima i u ovom su se bavili pitanjima ekologije. Ljudi su sve više svesni da je vazduh koji dišemo katastrofalno loš, da recimo putevi kojima hodamo su u neverovatno lošem stanju, da čak i ono što se rekonstruiše je, mislim vi ko bolje zna to od Beograđana, mi nas u sreću u van Beograda nemamo toliko investicija pa ne stignu da pokvare kako mi volimo da kažemo, ali generalno te neke stvari su u vrlo lošem stanju i jednostavno ako mi kao oni ljudi koji plaćaju porez ih ne pritisnemo da rade ono za što su plaćeni od nas, niko neće da ti uradi bez tako nekog jasnog priče. Stalno imamo jednu pričicu koja mnogo otvara oči ljudima. Recimo, svi mi koji primamo neku platu, radimo nešto, da bi primili 100 dinara plate, mi moramo da zaradimo oko 160 dinara. Jer je 60 dinara u startu ode na raznorazne poreze i doprinose i onda uzmemo svi srećni tih 100 dinara i hoćemo da idemo u prodavnicu da kupimo nešto za nas. Eto, merak mi, hoću da kupim. Ne mogu da kupim robu vrednu 100 dinara, nego robu vrednu oko 80 dinara, jer tu ide PDV. Znači, ja otprilike za svaki dinar koji od moje plate mogu da potrošim na sebe, za ono što mi stvarno treba, ja ovoj državi dam dinar. Pa ako već ta država nas tera da od Kineza tražimo fiskalne račune da bi znali da su pare potrošene, pa ajde da vidimo ta država, naš grad, opština, da nama da fiskalni račun, da nam kaže kako je potrošila svaki taj jedan dinar od moje plate. Pa da li nam opštine daju, kako vi kažete, fiskalne račune i uvid u tom? Pa nekad hoće, nekad neće, nekad mi moramo malo da molimo, nekad moramo malo da pretimo, nekad moramo malo da se svađamo, nekad moramo podignemo građane, ali ja sam ovaj optimista koji veruje da dobar pritisak uvek daje rezultat. A sada da predstavimo i Strahinju Jovanovića iz Inđije. Reč je o akciji koja je organizovana u Inđiji, a koju je upravo... Jedna od stotine koji sam... Divno i drago mi je da ste gosti u emisiji. Da li možete da nam kažete o kakvoj akciji je reč koju je podržala Nacionalna koalicija za decentralizaciju? Naravno, radi se o kampanji koja nosi naziv Prodiši. Ona za cilj ima podizanje kvaliteta vazduha u Inđiji. I u sklopu tog našeg projekta mi smo organizovali edukacije od osnovne do srednje škole, podelili ekoloških celjera u centru grada, sadili smo drveće na nekoliko lokacija i naredne nedelje trebali smo u vrtiću Inđijskom da posadimo 7 stabala, ne znam, mislim da je lipa ili neko drugo drveće. I naravno mi ćemo tokom te akcije maloj djeci držati edukaciju zašto je bitno da sade drveće i da se bave životnom sredinom. Ja sam, zašto se javila ta ideja, odakle ta inicijativa, da li ste imali problem sa kvalitetom vazduha u Inđiji? Pa generalno svuda u Srbiji ima problem sa kvalitetom vazduha. I jednostavno to nas jednostavno nateralo, kad idu natpise u nekim medijima, to je bio okidaš da krenemo u neku akciju. Pre toga mi smo imali nekoliko akcija koje se isto ticali životne sredine, samo smo s ovim nadogradili ono što smo radili. O kakvim akcijama je reč? Pa o sve i svašta. Bukvalno radimo, mi se bavimo građanskim aktivizmom, od toga da ukazujemo na problem visokog ivičnjaka, da tražimo odgovornost javnih funkcionera, pa od toga da vidimo gde se troši naš novac, pa do toga da zahtevamo gde se troše pare. I sada zvuči idilično kada vi to kažete, da tražite odgovornost funkcionera i zahtevate uvid u to gde se troše pare građana, ali da li dobijete odgovor i kako možemo i mi, mediji, saznati gde se troše te pare i ima li odgovornost? Pa ja mogu da kažem da ja dolazim iz opštine koja je jedna od najuređenijih u Srbiji. Da mi malo imamo sreće što živimo u takvom gradu. Inđija je jedna od najtransparentnijih opština u Srbiji. Već nazad 10 godina ona dobija razne nagrade za transparentnost. Već dugo na opštinskom sajtu se objavljuje svaki dinar potrošenog budžeta, svaka javna nabavka, svaka rešenja, svaka odluka.
i nema šanse da se to desi. Promenila se politička struktura, ali Inđijska opština je jaka institucija. I kogo tu da dođe, on ne može puno da izlazi iz njenih okvira. I to je neka naša prednost. Sad nama možda se dopada što neki političar radi, što ovaj drugi ne radi, ali bitno je da institucija ta postoji i da građani mogu slobodno da traže nešto bez da će neko reći što ti sad to meni tražiš, ko tebe plaće za to. Mi se još nismo susretali sa tim i iskreno se nadamo da nećemo nikada doći u tu situaciju jer to će biti znak da nešto nije u redu. Koliko je ovakav primjer kao o kojem nam priča Strahinja redak u Srbiji? Pa jeste redak, ne bih, ajde da ne koristim reč redak, više se ne zna o njemu, jer ovo su teme koje uglavnom za trenutne 99% medija koje su pod nekakvom kontrolom, direktivom, uređivačkom, to nisu teme koje oni vole da kažu. Evo, svedoci smo i da je TV programska grupa Mreža zbog neke smešnog, moram da kažem smešnog priloga gde su govorili o istoriji Trga Republike u Beogradu i o tome koji su sve protesti bili tu, su bukvalno skinuti sa RTS-a, zvan javno ili ne znam, još uvijek nisu dobili obaveštenje, ali vlast definitivno ne voli da ih građani pitaju kako troše pare, jer ono, smatraju da ono, nisu oni toliko borili da dođu na vlast, da bi sad morali nekom da podnose račune, a cela suština... Iako troše naš novac. Naravno, cela suština države i vlasti u tome da moraju da shvate da je to naš novac. Svaki dinar koji oni prime, potroše, nije njihov, nego je naš. Ili je neki kredit koji ćemo opet mi morati da vraćamo. Da li postoji neka opština gde niste mogli apsolutno da dobijete nikakve informacije, gde ste naišli na zid? Pa previše mi je kratka emisija da bi to nabrali. Možda da nabravim ove par ovih opština koje daju neke informacije. Ovde uglavnom kod drugih opština imamo taj sistem da moramo redovno da tražimo informacije na osnovu zakona, jer su ili su im sajtovi totalno neupotrebljivi, ili ti ljudi ne dižu slušalicu, ili ne znaju da koriste e-mail. U svakom slučaju vrlo teško se dolaze do informacije, pa čak i oni koji pričaju da imaju kao neke informacije, često vam pošalju informacije koje su pogrešne. I onda kad nešto ne uspiju da sakriju i mi to otkrijemo, već sledeći put tu su ažurni, oni uzmu i tu informaciju malo zatamne. Recimo, najbolji primjer, mi redovno čitamo i pratimo i kontrolišemo budžet grada Niša i svaki put kada je javna rasprava o budžetu, koja je nekad farsa, recimo, pre dve godine su imali javnu raspravu o budžetu koja je počela u 10 sati, a u pola dana su pozvali ljude da prisustvuju. Istog dana. Znači, baš onako javnost do kraja. I sad, te godine smo mi na osnovu raznoraznih načina uspeli dođemo do budžeta i našli smo otprilike da tih nekih grad Niš ima oko 5.500 upošljenika, onako, od toga je 500 funkcionera. I sad, mi smo našli u tom budžetu, nisu to uspeli da sakriju, našli smo da otprilike tih 500 funkcionera troši 40 i nešto posto ukupnog godišnjeg budžeta za plate. I onda mi smo izašli s time i onako baš toga na webu. Sljedeće godine, kad smo hteli odmah, znali smo već na kojoj stranici budžeta da tražimo, našli smo to zatamljen podatak. Znači, nismo mogli da izvučemo kolike su plate i ostali svi prinadležnosti, kako se to zvanično kaže, ovih ljudi koji su funkcioneri. Tako da, s te strane su vrlo aktivni. Kad vide neku rupu u svom sistemu, odmah se trude da zakrpe, tako da smo, eto, baš sad šlagvort, imali smo jednu vrlo lepu inicijativu Nišu, ne, Nišku gerilu, koja pronalazi rupe na ulicama i onda na razne zanimljive načine ih ukrašava, recimo, ili posade cveće u toj rupi, ili organizuju rođendan, znači bila jedna rupa koju su proslavili prvi rođendan sa sve tortom i muzikom. Sljedeći dan je 8 ekipa došlo, gradskih, da zakrpi i da zatvori tu. Tako da, naravno, sve dobre ideje, uvek postoji mogućnost politizacije, sad sve te neke dobre ideje često budu iskorišćeni od strane i politike, da na neki malo drugačiji način, tako da imamo i sada jednu drugu. U Inđiji to ne dozvoljavaju, da li vi to dozvoljavaju? Mi prvi ne želimo da ni na koji način politizujemo ono što radimo. Mi nikada nismo ni u jednom našoj akciji spomenuli niti jednu stranku, niti jednog političara. Ali koliko je to moguće, s obzirom na to, često možemo čuti, pa politika je i rupa na putu, i to što nije očišćen park, i to što je prljavo, i to što neko seče drveće, jer mu je to neko dozvolio. Zar to sve nije politika? Jeste, to je sve politika, ali politizacija je to ako vi konstantno
gađate jednog čoveka, na primjer, i njega krivite. Ne, kriva je ta neka institucija. Mi nikada ne spominjamo nikog lično. Ne spominjamo mi Peru Perića jer je on Pera Perić. Mi njega prozivamo Pera Perića ako si ti direktor preduzeća. Ali ako tražite odgovornost funkcionera, kao što ste malo pre rekli, ukoliko nešto nije urađeno kako treba, zar to nije to? Jeste, oni se ljute, ali su neki od njih vidjeli da je javnost na našoj strani i da mi to radimo na pristojan način. Da se mi ne bavimo nekom politikom, da mi njih ne napadamo iz tih nekih političkih poena, nego da mi njih napadamo iz potrebe koje su građane. I mislimo da su neki od njih to shvatili da sada drugačije komuniciraju sa nama. Stvarno, u početku smo bili, što je pričao gospodin, navezali smo na zid, ali nismo odustajali, sebi smo govorili, promijenit će situacija za godinu dana. U početku mi na jednostavno neke stvari nismo smjeli da kažemo, da tražimo, jer mi smo bili tu mala grupa ljudi koji prati 500 ljudi. A sad smo mi mala grupa ljudi koji prati 5000 ljudi. I to je već ozbiljno biračko telo. A svakom političaru na bilo kojoj tački kugle zemaljskoj je bitno šta ljudi misle. E, da li je ovo vrijeme aktivizma? Da li je sada konačno, kada kaže naš sagovornik da ima 5000 ljudi, samim tim ima dosta, verujem, i aktivista u Inđiji koji je relativno mali grad, neka mi je ne zamere. Ne zamera ništa, nikada. Da li je možda upravo ovo sada vreme da se ljudi probude i da se naši građani aktiviraju? Pa digitalno je vreme, što jeste, i vama jesu društvene mreže bile saveznik u vašoj priči. Najveći saveznik, s tim što one nekako mogu dvojako da utiču da inicijative budu javnije, da se čuje za vas, za bilo koju drugu inicijativu, ali sa druge strane mnogi misle da su oni onim klikom ili komentarom na Facebooku, Twitteru završili sa svojim aktivizmom, tako da to jeste onako mač sa dve oštrice, ima je zaista velikih prednosti i strahinja, evo, i potvrđuje kroz njihovu inicijativu, ali možda malo da nas ulenje kao da, mi smo aktivni, ali iza računa rekla da treba konkretno učiniti nešto, onda smo malo pasivni. Ali zašto to pitam? Evo, za godinu dana koliko ste imali inicijativa da se nešto uradi, da se nešto pokrene? Da, dakle, u prvoj godini deo projekta je bio taj, ajde da vidimo da li zaista nema aktivizma u Srbiji, odnosno ko su aktivisti u čitavoj Srbiji. Za prvih nekih godinu dana i par meseci mi smo mapirali, odnosno uočili više od 200 inicijativa u čitavoj Srbiji. Tako da smo stali, aha, pa dobro, nije da nema aktivnih građana. U tom periodu smo do sada finansijski i mentorski podržali 28 inicijativa, naravno nastavljamo sa podrškom u širom Srbije, naravno. Mi jesmo decentralizacija, ali svakako su dobrodošli inicijativi iz Beograda. I u Beogradu, da. Tako da, eto, pozivam još jednom građani iz čitave zemlje da ne posustaju, da ne klonu duhom, dakle, bitno je da vam se obrati i da imaju dobro ideju. Moram odmah da pitam šta konkretno radite u Beogradu? U Beogradu smo podržali nekoliko inicijativa, Radnički muzej Trudbenik, Pešaci nisu maratonci inicijativu Krov nad glavom, Muzej žene za 8. mart je bila održana jedna zaista interesantna izložba, bilo je još nekih inicijativa, ali ovo je sada prvo što nam je palo na pamet. Imamo neki najavi, uglavnom oko ovih parkova i oko ovog investitorskog bezakonja, ali to je, uočili smo da je to jedan problem koji prevazilazi okvire našeg projekta, da smo sad krenuli u jednu veliku akciju kao NKD, da u 8 najvećih gradova koji su, ajde kažem, slučajno ili namerno u zadnjih godinu dve promenili svoje detaljne urbanističke planove na način da više ne postoje zelene površine, nego je sve građevinska površina. Idemo u kontrolu njihovih postupka, sprovođenja te procedure usvajanja planova, jer u suštini birokratiju najbolje možda biješ papirom. Tako da idemo da gledamo da li su im svi papiri čisti. I sad smo upravo krenuli sa prvim nizom poziva, tražimo informacije od njih o svim koracima koje moraju da urade da bi im ti planovi bili važeći. Koliko nisu uradili, onda nažalost ti planovi nisu važeći i onda svaka dozvola izdata na osnovu tih planova nije zakonita. Ali kakva je praksa? Da li se kod nas zaista, da li investitori ili bilo ko radi nešto, rekonstrukciju ili bilo što drugo u našoj zemlji, da li zaista poštuje zakone? Između opšte i nimalo ne poštuju. Znači, dakle, ako sada to kažete, a vi njima tražite papire. Pa mi tražimo da bismo zakonski. Ima tu sad više. Oni, da kažem, ne obraćaju mnogo pažnje na nas, ali obraćaju pažnju na
ono kakav imaju izgled i ugled u Evropi, pošto Evropa plaća najveći deo tih reformi i unapređenja naših institucija, vrlo loše zvuči kada mi, recimo, što i radimo, ili u toj međuministarskoj projektnoj grupi gde smo članovi za reformu javne administracije, ili u Briselu, kad nas pozovu da damo naše nezavisno mišljenje, kažemo i dokumentujemo da se zakoni ne poštuju. Recimo, najbolji primer je ovo udruženje mesnih zajednica Stare planine koje smo podržali i koje se bori protiv baš tih nelegalnih. Znači, vi imate ljudi u nekom selu koji su svi 60, 70, 80 godina, koji u proseku retko kod njih ima više od osnovne škole, koji tu žive ceo život, koji vrlo slab kontakt imaju. Sad dođe im neki investitor koji je onako džip, telohranitelj, izvadi neki papir i maše i kaže, evo ja ovde imam, ja sam ovo sve kupio, to sad sklanjite se, ovo je moje, ja sad vašu reku stavljam u cevke. I oni ljudi uzmu i kao, pa još šta sad da radimo? E, tu smo mi došli i trebalo nam je dosta vremena, prvo da steknemo njihove poverenje, jer oni, jedan čovek u odelu ih je prevario, koji onako lepo zvuči i izgleda, i onda mnogo treba vremena da bi stekli poverenje u nekog drugog. I onda smo, konačno, kad smo dobili od njih kompletnu dokumentaciju, sve dozvole, koju su oni uspili da skupe, i kad smo mi skupili neke druge stvari, i tu nam je mnogo pomogla ova agencija RERI, koja je inače podnela i par prijava podom Kalemegdana, došli smo u situaciju da bukvalno najveći deo papira koji oni imaju nije u skladu sa zakonom. Znači, radi se o dozvolama, uglavnom onim za zaštitu životne, očuvanje životne sredine, koje, te ekološke, koje ni najmanje nisu u skladu sa zakonom. Drugo, izvedeno stanje nema veze sa projektom. Znači, oni su ljudi postavili cevke gde im je bilo zgodno i uspjeli smo da spasimo trenutno, najveći deo Stare planine je trenutno izvan dodira tih gramzivih investitora i imamo situaciju da jedan broj investitora ima čak i zvanične sudske odluke da moraju da vade cevi i oni naravno to izbjegavaju. Tako da sad toliko eskalirala, mislim da i vlast počela malo da shvata celu širinu tog problema, jer kad vlast ne poštuje svoje zakone, onda se ljudi sami podignu i znamo šta se desilo sad ovom investitoru koji je hteo na kvaran način preko babinog zuba da dođe, jer mu još dva dana fali da, mislim, danas ističe građevinska dozvola, ako ne krene s radovima, adio. I onda je on pre dva dana pokušao sa nekim telohranitelj dođe, a oni ljudi, oni su gorštaci, oni su sa vukovima na dobar dan. I sad ako im dođu neki mangupi sa bejzbol palicama, lepo su ih ispratili natrag i sad ovi se žali, a do tada je on mlatio one jadne ljude po rakiti gde najmlađi protivnik ima 60 godina i težak invalid. Da, da, ali svaka čast ostali su složni i odbranili su na svoje. Tako da sad krećemo, širimo akciju. Tu isto imamo jedno dobro uputstvo kako da se ti ljudi ponašaju. Imamo stalno otvoren kontakt prema velikom broju tih organizacija i dobra stvar je da se dobra vest širi. Sad mi dobijemo informacije da ti investitori idu i malo na istok Srbije, te planine, pa idu malo na zapadna Srbija, gledaju gde god mogu da uhvate neku reku i koriste tu neku neinformisanost ili slabu informisanost, jer ključni problem, mi smo imali problem sa donatorom, jer donator kaže, pa ljudi, vi podržat ćete nešto što se bavi ekologijom, jer zvanično male te hidroelektrane su zelena tehnologija. I onda je mnogo trebalo vremena da mi objasnimo da je to samo jedan tip mini hidroelektrana koji se ni u Evropi, ni u Americi ne primenjuje. To su derivacione. To je znači, presečete potok, stavite ga u cevku i nakon 10 km ga pustite da izlazi i dokreće turbinu. U tih 10 km vi ste maltene uništili lokalni ekosistem. I to se nigde u svetu ne primenjuje, a ovi naši iz nekih razloga, da li su to jedini projekat koji su mogli da plagiraju i da kopiraju, znači samo štancuju taj jedan jedini projekat, nemate ni jednu normalnu mini hidroelektranu koja bi recimo bila na sistemu mini brane ili kako god već, to toliko ima varijanti, samo derivacijone. Najvjerojatnije su ono plagirali jedno, pa ovo je od ovoga plagirao, pa ovo je od ovoga i tako redom. Ono, to bi mogao plagijatorski voz, ako već imamo bugarski voz, ovo bi mogao da bude neki plagijatorski voz. Marija, kako svi zainteresovani da se prijave za neku svoju akciju? Ukoliko sam dobro razumela, vaš sajt je
Pa ne mogu reći sad savršena, ali zaista pojednostavljen, tako da sve informacije mogu naći upravo na sajtu. Upravo tako, dakle ne samo da prijave svoju akciju, ali eto pre nego što se recimo reše da prijave akciju, mogu da vide koji su to alati koji im pomažu. Malo pre kolega Daniel pomenuo kako pripremiti uličnu akciju, dakle čitava onako jedan vodič od prve do poslednje tačke, od samog početka, od samog planiranja akcije do kraja realizacije i izveštavanja o akciji, kako da naprave recimo promenu u biračkom spisku, uvid u birački spisak, kako mogu da se nađu, da kažemo, u biračkom spisku, da zatraže zahtev za informaciju od javnog značaja, da primetbuju na rad neke od javnih institucija. Dakle, tu su im formulari i tu su im maltene svi koraci kako mogu da prijave ili da saznaju nešto. Dobro, što bi im pomoglo u realizaciji akcije, odnosno inicijative. Dobro, verujem da su negde najčešće neke akcije vezane upravo za neke parkove, sređivanje ili uređivanje, ukoliko se ne varam. Ne nužno. One su možda negde najviše čulo za njih, ali ne nužno. Imamo isto sjajnu akciju u Užicu, Užička kasarna bivša koja je bila napuštena, nije imala nikakvu svrhu. Udruženje umetnika iz ovog grada se okupilo i sada imaju svoj galerijski prostor u kome se održavaju izložbe, u kome su im ateljeji koji stalno unapređuju taj svoj prostor, on se gradi i renovira i inovira, tako da je to od jedne zapuštene kasarne, od jednog mesta koje nije bilo baš reprezentativno u samom Užicu, napravili su nešto što zaista ima jednu kvalitetnu svrhu. Onda imamo banku semena iz Mionice. To je jedna inicijativa na koju smo jako ponosni. Dakle, skupili su se ljudi iz tog mioničkog kraja sa namerom da očuvaju autohtone vrste semena iz tog kraja. Razvijali su tu priču, mi smo to negde prepoznali kao nešto što zaista ima potencijala, podržali smo i mentorski i finansijski. Za njih se čulo negde u javnosti i onda su ljudi iz drugih krajeva, poljoprivrednici iz drugih krajeva zemlje, zvali i nas ili dolazili do kontakata ljudi iz te inicijative da se raspituju kako to može kod njih. Tako da su oni iz Mionice krenuli iz jednog malog mesta, krenuli su da šire mrežu po čitavoj Srbiji, da edukuju građani iz drugih delova zemlje kako oni mogu da naprave nešto slično. Tako da bukvalno ne možemo, kažemo, tematski su akcije, da li je samo zelenilo ili ne. Ne, naravno, može da bude neko uređenje ili unapređenje vaše komšiluka, ali mogu da budu inicijative koje se vezuju za umetnost, za kulturu, za ekologiju, za radna prava, imali smo i takve primere, tako da bukvalno sve što sadrži u sebi nekakav javni interes je dobrodošlo. Strahinja, za akciju koju ste vi organizovali, odnosno aktivisti iz Inđije, na koji način je konkretno Nacionalna koalicija za decentralizaciju pomogla? Mi smo oni dobili određena novčana sredstva sa kojima smo mogli da plaćamo te neke naše aktivnosti, da odštampamo cegere, da odštampamo flajere, da obezbedimo osveženje za te neke naše akcije i da na kraju krajeva da platimo, na primer, da se da naša objava na internetu vidi. I samim tim već više građana će biti upućeno u nju. Dobro, pogledat ćemo i nešto kasnije kako je izgledala ta akcija iz Inđije, s obzirom na to da imamo i prilog koji ste nam doneli, ali imamo sada u ovom trenutku gledalaca na vezi koji želi da se uključi u program. Dobro jutro, izvolite. Dobar dan, poštovanje vama i vašim gostima. Čuo sam od gospodina iz Inđije konkretno koja je njegova akcija i šta je on konkretno radio. Interesuje me gospođa i gospodin koji dolaze iz te nevladine organizacije, koje su konkretne njihove akcije, šta su oni konkretno preduzeli, ko stoji za njih, znači da budemo transparentni, i da li imaju nekih akcija na Kosovu i Metohiji. Veliko hvala. Hvala i vama što ste se javili. Mislim da smo odgovorili na pitanje ko stoji iza vas, ali evo možete ukratko ukoliko se gledalo nešto kasnije uključio. Pa mi imamo, naši projekti do sada su uglavnom bavili, znači u zadnjih 10 godina, problemima regionalnog razvoja, ravnomerne decentralizacije, finansijske kontrole po lokalnim samoupravama, pravilnije raspodele sredstava iz centralnog budžeta. Trenutno smo izuzetno aktivni baš na tom polju reforme lokalne samouprave, jer vlast uporno zaboravlja da javna uprava nije samo grad Beograd i ministarstva, nego da je to svih ovih 170 i nešto opština i gradova širom Srbije koji takođe
kojima je potrebna reforma i unapređenje načina poslovanja. Recimo, radimo raznorazne akcije u kojima pokušavamo da objasnimo ljudima, jer mi jesmo decentralizacija, znači neki kažu, aha, vi Niš da bude kao Beograd. Ne, mi hoćemo da i najmanje selo u okolini Niša ima iste mogućnosti kao što ima i grad Niš. Evo, baš povodom toga možemo kažemo da sad sutra organizujemo šetnju, vrlo interesantnu akciju koja je inicirana od strane aktivista u tom jednom selu pored Niša, Donja Trnava, koje je na nekih desetak kilometara od Niša, 20 kilometara od Niša, gde oni imaju, što bi trebalo da bude, da kažem, blizu, oni imaju dva autobusa ili tri autobusa dnevno, imaju probleme sa naponom struje, imaju probleme sa vodom, kao i ostala sela, i jednostavno niko ne obraća pažnju. Naša ideja je da pokažemo gradonačelniku grada Niša da su i građani svih tih okolnih sela takođe građani grada Niša i da bi trebali da imaju, znači oni ljudi plaćaju prigradsku kartu za autobus koja košta duplo više, imaju 2 ili 3 autobusa dnevno, grad Niš sada sprema ogroman tender za javni saobraćaj i mi želimo da na ovaj način utičemo na grad Niš da, ako već trebaju građani Niša da daju, ne znam, 10 milijardi dinara za novi tender za javni saobraćaj, pa hajde da sva sela dobiju gradski saobraćaj. Zar je to toliko teško da mi imamo istu cenu? E sad, to je nešto što je onako za klasične političare, uf, sad mnogo para, kako ćemo to, gde ćemo? Mislim, jednostavna stvar, usecite nešto što, recimo, službene ručkove. Mi imamo jednu opštinu Nišu koja je sklopila ugovor sa kafanom koja više ne postoji. Mislim, i takve neke smejurije. Znači, sklopili su danas za službe. Imamo dakle, drugu... idu na nepostoje se ručkove. Da, imamo drugu opštinu Nišu koja bez ikakvih problema za službene ručkove, za plan javne nabavke za sledeću godinu, sad i za ovu godinu su bezecovali kafane širom Srbije. Oni već znaju da će, ne znam, 10 puta da budu kafe Šumadije ili ne znam, neki drugi, ja ne reklamiram kafane po Srbiji, ali oni su kao već to znali. Recimo, dobro organizovani su bili. Pa da, recimo imamo gomilu javnih nabavki, koje, recimo, mi dižemo glas protiv toga. U Nišu je novogodišnji koncert plaćen 70 i nešto hiljada evra. Bend, to je plaćeno firmi koja je osnovana nedelju dana pre raspisivanja konkursa i koja pre toga ne imala nikakvo iskustvo. Pa onda smo mi podigli slušalicu pa pozvali te koji inače, recimo, hoćeš, imaš, ne znam, apsolventsku žurku i onda zoveš taj isti bend da ti svira na apsolventskoj žurci i oni kažu koliko to košta, košta 5 do 6 hiljada evra. I onda mi takva pitanja postavljamo i to radimo stalno. Da. E, to su te neke priče. Mi imamo i zbog toga što smo ipak neka vrsta regionalno prepoznate, pa možda čak i na nivou Republike organizacije, mi sada, naš glavni posao je da kroz te veće projekte koje radimo, pomognemo drugim organizacijama i ljudima i aktivistima da krenu nešto slično, jer ne možemo mi da radimo dobro u Inđiji nikad ako nemamo čoveka u Inđiji. I naša ideja je da imamo jake ljude u svim mestima koji će upravo da rade ovo što rade ovi fenomenalni mladi ljudi. Da mi sad pravimo našu mrežu ljudi po Inđiji, da mi ne moramo da idemo u jedan kraj sa drugog, nego da ljudi iz tog kraja se bore za svoju ulicu. Ne mogu ja u svakom momentu da odem ljudima i da tražim rešavanje njihovog problema, a njih 50 me zove. Što se sad dešava? Ja, nadam se da će i ova emisija inspirisati možda i neke druge opštine, gradove i sela i inspirisati ljude da se bave aktivizmom i da se vama priključe, ne bili nešto promenili. Samo želim da vas pitam, da li to znači da vas vlast u Nišu pomalo i ne voli? Stalno nešto pitati. Stalno nešto traži. Vole oni nas, ali se prave. Hajde, tako da kažem. U principu, ja mislim da oni iskreno gledajući, mislim, niko normalno nema ništa protiv akcija koje su za poboljšanje, ne znam, kvaliteta puteva, vodosnabdevanja, uključivanja građana u proces odruživanja. Jedno se jednostavno plaše politike, jer mi imamo ta centralizacije toliko uznapredovala da mi imamo, recimo, situaciju da odluke u Nišu se ne donose u Nišu. I ja kao građanin Niša jednostavno ne želim to da vidim. Nama Beograd diktira sve od toga. Pa počevši
ajde, moram malo se vratiti na neku teoriju, ali neće biti dosadno, obećam. Znači, svaka autonomija, svake lokalne samouprave se bazira na tri osnovna, znači, finansijska samostalnost, dobro, politička i teritorijalna. To su tri. Mi u Nišu imamo sistem da su sve tri te razbijene. Znači, ovaj gradonačelnik, kad je bio 2016. on je bio sedmi na listi. Niko nije pričao da će on biti gradonačelnik. Totalno drugi čovjek je bio na plakatima, da, smejanom, smeškao se, mahao, obećavao. I onda dobili izbore i odjedan put tog čovjeka više nema. Ovo je iz Beograda došao manet, kao ovaj će da bude gradonačelnik i tačka. Finansijska, mislim, nama budžet grada Niša totalno nema veze sa životom. Znači, oni svake godine omaše 30% prihodnu i rashodnu stranu. I onda Beograd šalje vanredne transfere ili šta god već ide i to je totalno netransparentno koliko će biti uplaćeno, da li će biti uplaćeno, da li će ovaj da zakuka, da li neće. Zakonom o finansiranju lokalnih samouprava 2017. godine je za nekih 40 milijardi dinara su skinuti svi budžeti lokalnih samouprava i vidi čuda, baš za toliko je uvek sad od tada suficit u republičkom budžetu, kojim su oni hvalili, ga ne koriste nigde. Evo i fiskalni savjet im je rekao, ljudi, te pare treba da se negde utroše. Prva stvar u ekonomiji, nadam se da su učili pravu ekonomiju, je budžet mora da bude izbalansiran. Znači, prihodna i rashodna strana mora bude jednaka. Jednako je loše ako imaš deficit, kao što je loše ako imaš suficit. Ako imaš suficit, znači nisi znao da potrošiš pare. Ako imaš deficit, curilo ti mnogo kod Stepan u kesu, što bi se reklo. I teritorijalna autonomija je da na teritoriji jedne opštine sva imovina koju ona ima mora da bude u vlasništvu pod kontrolom grada. Nama su uzeli aerodrom ovako. Politički su naredili poslanicima da... Niš je dao 50 miliona evra vrednost aerodroma da bude postane republički bez ikakve nadoknade. I svi ti političari koji kažu, ma to je dobro, sad ćete republika ga finansirati, mi smo rekli, ok, ajde sad uzmi ti, prijatelju, kupi stan. Podigni hipoteku, onda sledeći dan idi kod notara i taj stan pokloni vladi Republike Srbije, ali ti nastavi da plaćaš hipoteku. Jel ti se sviđa takav sistem? I onda oni stanu pa je malo gledaju i tek onda ukapiraju koliki je problem sa tim. Tako da, eto, to je najbolji primer razvlašćenosti koja se sve svodi na centralizaciju, ne centralizaciju zbog centralizacije, nego centralizaciju zbog apsolutne kontrole. O tome se radi. I mi se zato borimo da veliki broj ljudi širom Srbije digne glas i kaže, a dosta više. E, ali kada govorimo o tome i kada gospodin Daniel kaže širom Srbije, o kojim to gradovima u ovom trenutku govorimo? Koji su se gradovi vama javljali za možda neke akcije i koji su to u ovom trenutku možda negde i gorući problemi? Dobro, pomenula sam malo pre Mionica, Inđija, Beograd, Niš, imali smo Pirot, Pirot smo imali, Vranje, da, da, mislim, naravno sad ja ne želim da kažem ti gradovi, ali prosto zaista pozivim sve na samo iz gradova, iz opštine, kogod primeti. Zrenjanin, Požega, Šabac. Da, Požega je bila, ovaj, kogod primeti da nešto treba menjati ili nešto treba inovirati u svojoj lokalnoj sredini, neka nam se javi. Upravo ovo, Daniel, što je malo čas pričao, mi kao Nacionalna koalicija za decentralizaciju videli smo da od vlasti, odnosno da od onih odluka od ozgo se ne sprovodi baš decentralizacija onim tempom kojim bi trebalo, tako da ovaj projekat jeste i negde da podstakne građane da sami, da kažem, decentralizuju, odnosno da sami kreiraju lokalne sredine iz kojih sutra neće želiti da pobegnu jer nemaju uslova, nego da kreiraju sredine u kojima će želiti da žive oni. A koji su to goreći problemi u ovom trenutku u Nišu na kojima, da kažem, radite, eto, pomažete? Ima mnogo, verujem, ali možete... Trenutno je glavni taj... Neke. Ta ogroman najavljeni tender za gradski prevoz koji se sprovodi na vrlo netransparentan način i između ostalog zato i šetamo, znači kroz tih sedam seoskih zajednica, da jednostavno... Dakle, to počinje sutra? To je sutra, da. Šetnja, dakle, počinje... Iz Donje Trnave u 10 sati, u pola 10 će biti okupljanje ispred osnovne škole u Donjoj Trnavi i u 10 krećemo dalje preko Donje Toponice i još 5-6 sela. Stajemo u svakom selu, razgovaramo s ljudima, imamo... pitamo ih šta vam fali, šta biste vi pitali gradonačelnika i onda oni mogu da sami zapišu, treba nam omir, mi stvarno ne znamo.
suština tome da mi ne želimo nikom da pričamo, ej, to ti treba. Jednostavno pitamo ljudi, ako ti je sve super, prijatelju, super ti je, nema problema, idemo mi dalje. I na kraju ćemo sa tim džakom, kao Deda Mraz, doći ispred gradonačelnikove kuće i jednostavno ideja je bila da pomognemo čoveku, možda njegovi saradnici njega ne informišu najbolje i da mu pomognemo da on, čovek, čuje od nas, jer mi ne pešačimo džabe 20 km, znači nije to malo, mislim, barim sam ja čovjek u godinama. Ali šalim se, to je neka priča. Znači jednostavno da mu donesemo iz prve ruke informacije o tome. Naravno, mi smo uradili pripremu, za svako to mesto smo uradili analizu promene stanovništva, koliko imaju škola, koliko imaju ambulanti, da li im rade ambulante, da li ne rade, kakav imaju gradski prevoz, da li imaju, radimo ličnu kartu za svaku tu opštinu i na to ćemo dodati ono što možda smo mi propustili da kroz tu suvoparnu statistiku izvučemo kao neke bitne činjenice, zato nam je bitan kontakt s ljudima. Znači sedamo tamo s dekom i bakom sa kojim i pitamo, ako šta tebi fali? Oni, pretpostavljam da će svi, prva stvar biti prevoz, jer oni žive od te pijace i od prodaje svih proizvoda i jednostavno od komunikacije, da budemo potpuno, da kažem, do kraja, ti ljudi, njihova deca su u gradu i onda deca im neće dolaziti toliko često ako je put razrovan ili ako nema dobre struje ili ne znam čega, nema interneta, ajde, neće im doći unuci. To su sve povezane stvari, toliko između sebe izukrštane da ljudi ne shvataju koliko je bitna stvar. Nama se nestaju sela, nestaju nam, recimo, Trnava koja je 20 km od Niša, već sada deca kad upisuju srednju školu nalaze stan u Nišu. Zato što nemaju dovoljan broj polazaka autobusom da bi mogli da idu na predavanje ili u školu da bi se vratili natrag. To je surovo, zaista. To je 20 km. Dobro, dakle, hoćete da kažete da osnovci praktički žive sami. Osnovci ima školu donji trnaj. Oni imaju školu, ali srednja škola. Već sa srednjom školom oni znaju. Već i znaju stanove, da. To je stvarno. Vjerojatno im je isplativije nego da plaćaju mesečne kartice, pa se ne zna ko su prevoznici, pa imaju problem da imaju prevoz u terminu kada treba da idu ili da se vraćaju škole, tako da se muče sa brojnim problemima i onda im je vjerojatno lakše rešenje da se presele u Niš, ali to nije ideja, hajde da stvorimo zajednicu iz koje ljudi neće imati potrebu da odlaze. E, Strahinja, kada govorimo o Inđiji, koji su to gorući problemi u ovom trenutku u Inđiji i na čemu trenutno radite? Mi trenutno radimo, pre neki dan smo krenuli kampanju da se vrati mogućnost da građani putem društvenih mreža ili razgovora sa nadležnima kažu na šta bi oni trošili pare iz budžeta. Da ljudi imaju mogućnost da predlože neke projekte. Mi smo to pre imali, međutim to je poslednjih godina zamrlo, mi želimo da se vrati ta praksa. Naprimjer, sad ćemo objasniti jednu suludu situaciju, mi smo prethodnog meseca sedeli na biciklove i obilazili svaku ulicu u gradu. Dobro. Gde smo evidentirali probleme, više od njih 200 smo evidentirali i mi smo tu razgovarali sa građanima. Kako probleme? Dakle, rupe, trotoare? Rupa na putu, loši trotoari, loš put, fali zelenilo, kontejneri. Bukvalno ljudi nama kažu tu sve šta je potrebno. I oni s nama rekli kao, ko ste vi, šta vama treba od nas, ne treba nam ništa. Problem je što ljudi nikada nisu imali tako neko ko će doći iskreno da ih pita šta je njihov problem, nego ljudi uvijek dolaze da ih pitaju hoćete glasati za nas, hoćete da vam ovo prodamo i ljudima je sad to čuno kada se pojavi neko ko istinski hoće da reši njihov problem. I mi smo došli u situaciju da nas lokalni odbornici u parlamentu napadaju zašto mi to radimo. Čoveče, to je tvoj posao. Mi tebe plaćamo mesečno 15.000. Mislim, parlament je u Inđiji obesmišljen. Nema nikakve rasprave već 3 godine. Rasprava se jedino svodi zadnjeg dana godine kada se donosi budžet i kada opozicija dođe da kritikuje vlast, a vlast se brani. I tokom 365 dana godine apsolutno nijedan odbornik slabo radi. Nijednom nije izašao pred građane i rekao recite mi šta je vaš problem. Mi imamo situaciju da se 200 ljudi okupi i traži podvožnjak na jednom pružnom prelazu. Na 50 metara od njih živi 4 lokalna odbornika. Niko nije došao da pita šta je vaš problem. I odbornici opozicije i odbornici vlasti. I onda mi kad dođemo, oni nas napadaju šta vi glumite. Mislim, to je suludo kako neki ljudi vide bavljanje politikom. To uopšte nije politika, to što oni rade. Jasno. Imamo gledalca na vezi koji također želi da se uključi u program. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Prvo pozdravljam voditeljku pa i vaše goste. Hvala lepo. Jovanka iz Sombora. Ovako, ja se slažem sa ovom vašom gospodom koja je tu. Potpuno se slažem.
za to što je stanje alarmantno, mi u Somboru, toliko je naroda otišlo za inostranstvo da radi, pa da ubrojim i moga sina koji je otišao preko. Znači, ovde su plate toliko mizerne, toliko loše, da nema se di ni raditi, a drugo, plate su, sad recimo do, tu do 30.000. Šta može jedan čovjek sa 30.000 dinara da plati račune i ako ima dečicu, šta dalje? Još treba školova decu i izvesti na neki normalan put. Znači, definitivno katastrofa. Za mene je to. Sela su opustela, nema, mi smo bili tu okolina Sombora, ja i suprug. To je katastrofa, to je toliko praznih kuća, napuštenih, šta da vam kažem? Jovanka, recite... Recite vi nama kako je u Somboru, da li ste i vi zadovoljni, jel imate dovoljno parkova, da li je sve čisto, kakvi su trotoari, da li ima rupa na asfaltu ili... To da ne pitate. Rupa i rupa. Znači, nema puta koji nema rupe, to niko ne niti popravlja. Jedino što imamo glavnu ulicu koja je urađena tamo ne znam koje godine, dok je bila ona vlast. Znači, uradili su nam glavnu ulicu džabe. Bilo je lepo i sve, ali tom glavnom ulicom sada je jako slabo šeta starci i ja sam se u te ubrajam, tako da nema tu omladine, nema, kako da vam kažem, grozno, kao selo izgleda Sombor. Sombor nije onaj što je bio nekada. Po meni. Da li ste vi možda, iako kako kažete nema mladih, da li ste možda vi zainteresovani da nešto promenite u Somboru i možda evo mnogo preko... Mnogo toga bi promenula, mnogo toga. Evo sada ćemo u nastavku emisije i saznati koliko je lako promeniti nešto, ako ništa drugo, onda pokrenuti inicijativu da se nešto u vašem gradu promeni. Jovanka, mnogo vam hvala što ste se javili. Evo, hvala vama i sve najbolje. Također. Prijetno, ukoliko čujemo, dakle, da evo neko želi da prijavi rupu na putu ili recimo kontejner koji je na asfaltu, odnosno na putu, šta treba da uradi? Dakle, ode na sajt promeni.rs i onda šta treba, koji su dalji koraci? Dalji koraci su, dakle, da, pardon, da prijavi, vidjet će među aktivističkim alatima gde se, na koji način se može prijaviti promjenu u svojoj lokalnoj zajednici, odnosno primetbovati na nešto. Konkretno sada je to od lokalne samouprave do lokalne samouprave. Ja znam da je u Nišu nedavno otvoren call center za prijavljivanje upravo udarnih rupa u gradu i da je koleginica koja je uočila udarnu rupu u svom kraju, gde inače prolazi svakodnevno na putu od kuće do posla, zvala. Prvo nije mogla da dobije, dugo je zvala da li je veliko zauzeće ili šta je bilo u pitanju. Međutim, posle nekoliko sati upornog pozivanja je dobila službu gde su joj rekli dobro, zabeležili smo, onako dobro, kad mogu da očekujem da će biti problem rešen, kaže, a pa to ne mogu da vam kažem, ukoliko se bude još neko javio sa istim tim problemom, konkretno primetbujući za tu rupu, onda dakle, može da... Dakle, šta hoćete da kažete, da naša javna preduzeća prosto neće da odreaguju na jedan poziv, nego moraju da prime više. S obzirom na to, sad ste me posjetili, ja sam konkretno zvala za rupu u mojoj ulici, prošle 6 mjeseci niko naravno nije došao. To treba da, dakle, da alarmiram sada komšije, da svi zovu. To je rešenje. Da, između ostalog. Da, javno da se digne na nogi. Ili da vi budete... Rupe, ili poput niške gerile da budete da. Kreativni pa da sadite cveće u rupi ili slavite rođendan. Mislim da prosto na neki način privučete pažnju, a ukoliko vam jednosmerne ulice, pa je malo i nezgodno. Tog tipa padne na pamet slobodno i registrujte na sajtu. Ali hajde, evo, da negdje ih pomognemo naše gledateljki iz Sombora koja se javila i koja sama kaže nema puno mladih, verovatno, kao što je rekla, se teško živi, da svako gleda negdje svoja posla, da ga ne zanima što je ovako ili onako, ili kao što kaže Daniel, da se negdje učaurio. Dakle, ukoliko neko prijavi taj problem na vašem sajtu, šta vi dalje radite? Dodeljujemo članu mobilnog tima, dakle dugogodišnjim aktivistima koji ulaze, stupaju u kontakt sa
da kažemo, kontakt osobom, jer da, grupa predlaže inicijativu, ali je bitno da se navede kontakt osoba da bi prosto mogao naš aktivista da iskomunicira sa njim dalje korake, da se dublje informiše, jedan intervju, da kažem, neformalni intervju odradi sa inicijatorom, da vidi u čemu je problem, kako se može pomoći, šta su oni pokušavali do sada, šta nisu, dakle koji su dalje koraci, da ih uputi negde, na koja vrata treba da pokuci, da li im je potrebna pomoć. Mentorsko uglavnom jeste, kao što sam rekla, to su građani koji nisu bili u nevladinom sektoru pa da znaju te neke finese, ali osim mentorske podrške, novčana je uglavnom potrebna, za koje svrhe im je potrebna. Da li je to, ne znam, prevoz od tačke A do tačke B, ukoliko je reč o uličnoj akciji, možda ozvučenje, štampanje flajera ili fleta, različite vrste pomoći za koju treba da navedu za koje svrhe im je potrebno, i onda se kroz komunikaciju sa našim aktivistima dolazi do nekog najboljeg rešenja. Apropo gospođe koja se javila, što je rekla da mladi odlaze, upravo kad smo pripremili ovu šetnju o kojoj je kolega malo pre pričao, i naš aktivista koji je baš iz Donje Trnave kaže, ja više nemam kome na ulici da se javim u svom selu, toliko je ljudi otišlo, kaže, a ne mogu da popamtim na koliko sam ispraćaja bio. Dakle, više se ne prave ispraćaj u vojsku, već ispraćaj iz sela u grad ili iz sela u inostranstvu takođe često. Tako da, to je upravo ono, dakle, problem koji je registrovala i vaša gledateljka i ljudi širom Srbije. Vi uspešno rešavate neke probleme, dakle, osim logističke, dajete i finansijsku pomoć. Nadam se da smo pomogli svima onima koji su možda do sada imali dilemu da li da se upuste u rešavanje nekog problema i da li da se bave aktivizmom u ovoj zemlji, iako su, kako vi kažete, učaureni i teško. Pa je dužno svakog od nas da se bavi time. Slažem se, apsolutno. Strahinja Jovanović iz Inđijative, tako se zove inicijative, odnosno udruženje građana Inđije. I to samo mladi, do 27 godina. Ne primamo nikom starije, jer su stari imali šansu da promene ovo društvo, nisu uspjeli, sada ćemo mi. Dobro. Marija Marinković i Daniel Dašić iz Nacionalne koalicije za decentralizaciju su bili gosti emisije Uz jutarnju kafu. Poštovani gledalci, slede najvažnije vesti, pa se vidimo za nekoliko minuta opet u studiju. Ostanite uz nas.